Još jedno veliko priznanje za palanački boks na početku ove godine stiglo je u vidu poziva selektora reprezentacije mlade Srbije, Dušan Janić, trenutno prva pesnica boks kluba Goša, putuje sutra na pripreme na Zlatibor mlade reprezentacije Srbije za predstojeće evropsko prvenstvo. Zajedno sa njim na ovim pripremama biće i dokazani stručnjak Nenad Dimitrijević, šef stručnog štaba boks kluba Goša i trener Dušana Janića. Gospodine Dimitrijeviću, da kažemo znači par reći o ovom pozivu i naravno o samom toku priprema koliko je ovo evropsko prvenstvo mladih značajno za Dušana. Pa kako nije značajno, to je previše značajno za njega, nije samo za njega nego i uopšte za srpski boks. Takmičari koji tamo osvoje medalju, automatski su kandidati za kvalifikacione norme za odlazak na olimpijske igre. Gde očekujemo od Dušana da postigne taj zahtev, tu normu, da osvoji jednu od medalja, što on ovog momenta može prema svojim mogućnostima, sve zavisi kartonu, da ne daj Bože da se razboli, dođe do neke povrede, tako da nam umanji vremenski period pripreme ili pripreme do evropskog šampionata za te mlađe seniore koji je do 22 godine je u martu mesecu. Tako da je vrlo kratak rok da treba u ovom periodu odraditi bazične pripreme koje su sutra počinju na Zlatiboru, posle toga nastaviti 10 dana u Nemačkoj najverovatnije, uz put u februaru mesecu prestoji prvenstvo Srbije za seniore i mlade, gde očekujem sigurno da prođe, očekujem još dvojica, trojica naših takmičara da prođu na tom prvenstvu, tako da pored tih mečeva očekujem i jedan meč zajednički sa Rumunima, možda čak i dvomeč da bude u Rumuniji, a koliko imam informacije, sad su se ponudili i Bugari da su u Pirotu odboksuje dva meča sa Bugarima. Tako da će da jedan fond od nekih 6-7 mečeva do evropskog šampionata dobro da dođe našem Dušanu Janiću. Sigurno posle ovoliko dobrih mečeva koje je on odradio, koje je odboksuo, u nekom kontinuitetu, prvo šta se desilo, to je bilo iznenađenje u Zagrebu kad je pobedio tog juniorskog prvaka sveta Hrvata, pa se posle toga desilo da pobedi seniorskog prvaka Srbije odmah i to prekidom našeg u toj kategoriji, bez obzira što on nije to njegova kategorija, njegova kategorija je do 52 kg kategorija niže, ali s obzirom da se takmiče u toj ligi od 56 pa na gore, tako da je on boksao u 56 i dokazao se. Videli smo u Podgorici taj meč koji je odboksao sa Talijanom, inače Talijan je treći u Evropi, on ga je deklasirao, 2-3 puta ga slao na pod. Zadnji rezultat koji je postigao posle toga je zlatna rukavica gde je on proglašen za najboljeg tehničara. Sigurno se malo i komisija ogrešila o njemu. Najverovatnije on i trebao da bude nosioc zlatne rukavice. Ali o tom potom... Kaži mi sada, koliko je evropsko prvenstvo značajno? Nosioci medalja stiču pravo da učestvuju na olimpijskim igrama? Nije da učestvuju. Nosioci medalja, to su sad kvalifikacione norme za odlazak na kvalifikacionu normu za olimpijske igre. Tako da, to su takmičari do 22 godine. Može, a ima verovatno da nešto promeni, jer imaju kongres u aprilu mesecu, može da se lako desi, ali to o tom potom kad dođe do toga. Znači, generalno, zaključimo, Dušan odlazi pripremljen za ovaj deo priprema i očekuje ga napora nad i vi ste dobrom rezultatu, pre svega da se dobro pripremi za evropsko prvenstvo, a bit će, koliko se može zaključiti iz vaše priče, spreman i za najviše domete. Pa to, sigurno ne bi ja prihvatio ovaj deo odlazak u reprezentaciju, jer znati sami da ja sam 1000 puta odbivao seniorsku reprezentaciju koja me ovog momenta ni najmanje ne interesuje, u stvari interesuje me zbog Duleta, a zbog ostalih stvari, jer ovo je mnogo nizak nivo ovog momenta našeg boksovanja u Srbiji, tako da bi pojasnio
i gledaocima i ljubiteljima boksa i ljubiteljima sporta da Dušan Janjić je jedini bokser koji je na rating listi EAB, Evropske asocijacije, jedini od naših boksera u Srbiji. Da se vratimo na prošlogodišnji beogradski pobednik, gde je on oštećen u meču sa prvakom Evrope i prvakom sveta Rusom, koga je faktički pobedio. Dušana Janjića nije pobedio takmičar. Dušana Janjića su s tog momenta pobedili dvojica naših sudija. Tako da je izgubio 3-2 od Rusa, koji se čudio, uopšte mu nije bilo jasno kako je pobedio. Od tada počinje njegov uspon. Uspon, uzlazna linija. Pomenuli smo sve ono što je... Sve smo pomenuli do sada šta je on dao. Očekujem još i više sigurno, jer on je tek mu 20 godina. On dok dođe, a to u toj kategoriji on ne skida, on faktički samo ne večera i sutra je u 52 kila. Zamislite sad, ti Bojane znaš, si pratio dugo boks, da takmičar koji ima normalno 53 kila, 53,5 kila, a boksuje sa takmičarima koji skidaju na 56, o 60 kila, skinu po 3-4 kila, velika razlika. A on penje da bi se takmičio faktički. Gospodin Kediću, nova godina počela je lepim vestima iz boks kluba Goša. Kao što smo čuli, Dušan Janjić ide na pripreme reprezentacije Srbije, mlađih seniora za predstojeće evropsko prvenstvo. Koliko je sve ovo značajno za njega, za njegov razvoj i koliko je bitno da u pravom smislu te reči predstavi i boks klub Gošu i naš grad, našu opštinu na ovom velikom takmičenju? Pa, samim pozivom reprezentacije od Bokskog saveza Srbije, ovo je veliki korak za boks uopšte, a i za nas Palanku, za bokserski klub Gošu, a naravno i za Dušana Janjića. On je mlad, perspektivan bokser, budućnost je pred njim. Znači, samo treba rad, trening i usmeravati ga ka pravom cilju. Dušan Janjić, znači, je u prošloj godini dosta toga opravdao svoje ime, opravdao svoj uspeh, a sad bi trebao na novim pripremama da pokaže koliko je još kvalitetan i koliko još može da da boksu, jer samim time pozivom on opravdava sve njegove uspehe, a i u narednom periodu. Da tu ja puno ne pričam o boksu kao Dušanu, to je se rekao do sad Neša, ja samo mogu da kažem da nam je opština Smederevska Palanka sa Centrom za razvoj sporta izašla u susret da nam pomogne da ispratimo Dušana Janjića na pripreme na Zlatibor i da imamo veliku podršku Centra za razvoj sporta. Znači, to se pokazalo u svim ovim sad zadnjim takmičenjima koji su bili krajem godine 2017. Takođe su se i sad našli dana u pomoć da nam pomognu da Dušana ispratimo. To je su u opremi, u financijama, tako da mi kao bokserski klub Goša se zahvaljujemo opštini, zahvaljujemo se Centru za razvoj sporta. Pozivamo ovim ujedno da pozovem sve ljubitelje, sve simpatizere boksa koji imaju još neke predloge da nam daju, da nam pomognu, da mi smo otvoreni za sve. Tako da, eto, jednostavno ovim pozivom sve ljubitelje sporta, konkretno boksa, koji žele, koji hoće da dođu da nam svojim nekim izlaganjem, nekim predlogom pomognu u daljem radu. Jer to nije samo Dušan Janjić. Imamo još puno talentovane dece i još perspektivne boksere koji su isto na listi za reprezentaciju, ali se u svoje vreme doći će i njihovo vreme. Oni vredno rade, treniraju, ažurni su. Sad ostalo ćemo da vidimo.